Ja dolazim iz Tenta gde se pravi 50% srpske struje. Pozvan sam ovde od strane radne grupe nezadovoljnih radnika transformacijom EPS-a, pasivnošću sindikata i petogodišnjom stagnacijom zarada. Govorit ću pored toga i u ime onih koji su obespravljeni, oštećeni kroz ovu transformaciju, a u ime onih koji sad u drugoj smeni gaze blato da bi svi mi mogli kad dođemo kući da pritisnemo prekidač i da uključimo struju. Ja sam jedan od onih koji je blagovremeno ukazivao na sve probleme u proizvodnji i transportu uglja, i to najvišim državnim instancama. I jedini odgovor koji sam dobio bila je moja smena. Oni su nastavili da rade tako kako su radili i doveli do ovoga do čega su doveli. Tako da mi danas uvozimo ugalj iz 5 država, od kojih je jedna Indonezija, na drugom kraju sveta. Znate šta? Nešto je trulo u državi Srbiji kad je to tako. A sve je počelo izdvajanjem distribucije i elektromreže iz sistema EPS-a. Izgledala je to kao neka benigna stvar. To je evropska praksa, kažu. A da li je evropska praksa da plaćamo mrežarinu skuplje nego proizvodnju? Molim vas sve kad dođete kući da pogledate vaše račune, šta piše na dnu. Vidjet ćete i iznenadit ćete se da su to razdvojene kase proizvodnje od mrežarine. Skuplja je mrežarina nego proizvodnja. Jel to evropska praksa? Jel evropska praksa da oni preuzmu sve, uključujući i strujomere koje smo mi kupili, a svako od nas je dao neka sredstva da se izgradi niskonaponska i distributivna mreža. A sad su nam pokupili sve bez obeštećenja. I evo neka sa ovog mesta krene ideja prema naučnom savetu, a i prema drugim stručnim ljudima, da svaki punoletni građanin dobije obeštećenje na ime preuzimanja elektromreže niskonaponske i visokonaponske. Bio sam prisutan na sednicama nadzornog odbora kad se donosila ova odluka. Verujte da ni na jedno razumno pitanje nismo mogli dobiti nikakav odgovor. Samo nam kažu to tako mora. A zašto mora? Oni ne znaju. Ministarka kaže sa svojom nekom pričom da to neće biti otkaza, neće biti privatizacije, pa ko bi sad privatizovao u ovom momentu? Znate šta? Ništa joj ne verujemo. Ne samo da je došla da nas laže, nego je došla i da nam se podsmeva. Odluka na nadzornom odboru prošla je tako kako je prošla. Šta da kažem o članovima nadzornog odbora? Profesor Jovan Despotović bio je uzdržan, a jednom članu, profesoru Gajiću, naknadno je proradila savest, pa je rekao da on neće učestvovati ni u kakvoj privatizaciji. Žao mi je što je profesor Gajić podigao ruku za to. A ovim što je rekao na kraju, nacrtao je sebi metu. Profesor neće ni biti u nadzornom odboru kad se ovo bude privatizovalo. Zašto smo mi protiv akcionarskog društva? Pa zato što su prve velike prevare na svetskom nivou bile u akcionarskim društvima prilikom gradnje železnice u Americi. Jer tad su uprava u dogovoru sa nekim dobavljačima materijala neopravdano uvećala cene i delili su novac između sebe. I drugi razlog zašto smo, to su špekulacije koje su moguće na tržištu sa akcijama. Toliko im je stalo da je ministarka rekla bukvalno da gori i već su odštampali akcije. Nema
nema ni jedan opravdan razlog da se akcije štampaju u iznosu 3 milijarde evra za preduzeće koje vredi 15 milijardi evra. Sve energetske kompanije u ovom periodu su udvostručile vrednost kapitala, upetostručile profit. Samo srpska energetska kompanija, kažu ti, nazovi stručnjaci, vredi 3 milijarde. Ne znam da li ima neko da vam veruje, da im veruje. Preduzeće, dok je javno, ono je vlasništvo svih nas. A kad pređe u akcionarsko društvo, oni onda nikom ne odgovaraju, sem gazdi i akcionarima. A znamo ko su oni, znamo da to nećemo biti mi. Nisu nas vidjeli nigde, niti su nas planirali negde. Najvažnija posledica prelaska akcionarsko društvo su trostruko veće cene električne energije ako bi se ovog momenta primenio taj model. Sve bi nazidali na ovu postojeću cenu koja je trenutno preko 100 evra megavat. Dakle, trgovačka marža bi tu došla, mrežarina, taksa na instalisanu snagu, TV pretplata, doprinos povlašćenim proizvođačima i ne znam više koliko ima tih nameta na taj 1 kilovat. Zato je naš interes da se ovaj proces transformacije obustavi. Vi treba, danas nas je ovde 1000 ili dve, sutra će biti 5000. Ovo što sam sad rekao, ovo mora da dopre do svakog građanina u ovoj Srbiji. I ova vlast mora da zna da će izgubiti sledeće izbore ako ne odstupi.